Radovi na rekonstrukciji centra Vojke bili su u prekidu zbog vremenskih uslova, zbog veoma niskih temperatura, a sada su nastavljeni po projektu, rekao je nakon obilaska gradilišta Đorđe Radinović, predsednik opštine Stara Pazova. Važno se radovi nastavljaju, da je sve ugovoreno, nastavlja se i na stiče elektrodistribucije Ruma, ponedeljak nastavljaju svoje radove na uklanjanju ovih stubova koje su ostale i Srem put nastavlja da radi. Očekujemo da opet zavisi koliko dana će biti vremenski uslovi kako će dozvoljati, ali očekujemo da u nekih roku mjesec dana bude to privedeno kraju. Predsednik Radinović je rekao da nisu tačne priče o odstupanju od projekta. Važno je reći da će to biti urađeno sve po projektu, po planu, pošto sam čuo nekakve priče da se nešto planovi menjaju, uopšte ništa nije tačno. Ovako kako je na ovim fotografijama, slikama sa kružnim tokom, tako će raskrsnica izgledati. I već se naziru konture da će jako lepo izgleda i Vojka će biti ovaj deo naselja, jedan od najlepših u Sremu, verujte, i to se već vidi. I znači, maksimalno kvalitetno se radi što se tiče električnih instalacija i što se tiče same izgradnje. Vojčani se nadaju da će u rekonstruisanom centru biti bolja bezbednost i veća propusna moć saobraćaja. Pogotovo što ćemo dobiti i ove pešačke staze, što će biti malo izmešteno od samog centra pešački prelazi, da bude deca bezbednija kad idu u školu. Pa dobro, super. Znači će mnogo dostave, ovdje je glavni put vama prema autoputu, prema Staroj Pazovi, prema Novoj Pazovi. Međutim, neki meštani su zabrinuti za stanje ulica koje se koriste kao obilaznice. Uništeni su nam svi putevi u naokolo. Predsednik opštine kaže da građani nemaju razloga za brigu. Čim opet dozvole uslovi, a da naravno znamo kad se upale asfaltne baze, kad se bude radi ovaj deo asfaltiranja centra, onda ćemo popraviti te ulice. Tako da sve će ulice biti vraćene u prvobitno stanje i građani tih ulica i građani Vojke ne treba da se sekiraju ništa. Ove godine biće urađene fasade na objektima od javnog značaja u centru, najavio je Radinović, a Ljuban Skopljak, predsednik savjeta mesne zajednice Vojka, je zamolio sugrađane za još malo strpljenja. Moji meštani treba da budu malo, kako da kažem, strpljivi. 40 dana prekida radova. Mislim na onaj deo gdje su jako bile niske temperature, nisu mogli da rade, a da pitamo kakav bi to bio kvalitet radova ako bi se radilo na tako niskim temperaturama. Radnici Srem puta su na gradilištu, a u ponedjeljak će radnici elektrodistribucije nastaviti radove na osvetljenju centra.